Dobro veče, dobro predveče, dobrodošli na treću tribinu u okviru ovog ciklusa 12 dnevnih filmova. Večeras ćemo pričati pod ovim podnaslovom Putevi novca i moći savremenog srpskog društva u seriji Tajkun. Pričat ćemo naravno o seriji Tajkun. Ovo je još jedna tribina koja je trebala da bude održana onda kada je to bio možda i prirodnije negde u aprilu mesecu, ali evo tu smo da nadoknadimo propušteno. Osim Đorđa Bajića koji će sa mnom voditi ovu tribinu, tu su sa nama Miroslav Miša Terzić, reditelj ove serije, i Đorđe Milosavljević, scenarist. Bilo je najavljeno da će biti još neki, ali Hana Selmić Gunica nije mogla da bude danas sa nama iz opravnih razloga, ali ovde nam je ovaj gro kreativnog tima pa možemo dosta toga saznati što se tiče onog ključnog dela i da vidimo kako se serija Tajkun negde odnosi sa ovom podtemom tribina, u smislu da li koliko je motiv gneva bio prisutan u priči i u seriji i da li to korespondira sa, i možemo pričati naravno i o odnosu filmova i serije, budući da nam je ovo prva serija o kojoj pričamo o ciklusu filmova 12 dnevnih filma. Evo za početak, da li ste zadovoljni sad kad je sve prošlo, evo da pa je malo prošlo vremena? Jer mislim i prijemom i kako je to sve proizašlo. Pa jesmo, dobroveče prvo svima. I hvala što ste došli, lepo je vreme napolju. Jako smo zadovoljni kako je to prošlo, kako je to bilo gledano, kakve su reakcije kako kolega, tako i nekog naših prijatelja do čijih smo mišljenja došli vremenom. Tako da, posle velikog rada, to je stvarno jako dugačak rad bio od avgusta pa sve do pre mesec, dva dana, posle tako nekog dugog rada, prosto nekako je i lepo da čujete nešto dobro. Posle, jer smo stvarno dali sve od sebe da napravimo neki mali pomak u serijskom programu, a i da sadržajno nekako odskočimo od svega što se emituje na našoj televiziji. Tako da ja sam prilično zadovoljan. Da, apsolutno, zaista prezadovoljan, jer stvar sa Tajkunom je od početka bila donekle rizična, prosto, s obzirom i na priču koja je vezana, jeli, i za temu ove tribine, a pre svega s obzirom na glavnog junaka koji nije baš standardan srpski junak, srpski televizijski junak. I onda je, tu je bilo nekako glavna oštrica cele te stvari, da li će taj junak uspeti da se nametne kao junak publici, i naravno da smo jako zadovoljni što jeste. Štete što Dragan Bjelogrlić nije s nama sad, naravno, iz drugih razloga, ali on je, pored nas, pored Hane, sigurno jedan od ključnih likova u tom smislu uspeha da se prebaci ta jedna ozbiljna rampa koja publiku prirodno deli od ljudi kakav je protagonista Tajkuna Vladan Simonović. Ajde, Žorđe, kad smo već kod zadovoljstva, znači šta je na kraju od vašeg scenarija ostalo u seriji? Da li ste po tom pitanju zadovoljni? Ostalo je sve. Ostalo je, pa da, u stvari ja kao scenarista sam zaista prezadovoljan, ali mi je žao što prosto u seriji nije bilo mesta za jedan obiman materijal koji je nastao sa scenarijem. I što je, imali smo jedan dogovor negde na početku saradnje da nećemo juriti uslovno rečeno eksplicitnost, da ćemo se truditi da stvari ne crtamo, čak i ako to bude u nekom smislu rizično, da li će se do kraja i sasvim jasno razumeti. Ali to je bila odluka koja je, jeli, Mišina pa i moja, ja sam je, jeli, prihvatio, tako da sam stoički izdržao to što su iz scenarija ispalo, na primjer, 50-60 scena. Ali to je deo procesa, jeli. Mislim da je ovde pravili smo nekako poetiku koja je morala da bude, da proistekne iz te priče, ali opet da bude poetika Miše kao reditelja. I nije mi to povremeno, ajde sad, ako mi dozvolite da kao scenarista malo jadikujem, ima nekih scena za koje znam da su snimljene, a da na kraju nisu bile na ekranu,
shvatam razloge zbog kojih se to desilo, ali bih voleo da nekad u budućnosti imamo nešto kao, ne znam kako bi se to nazvalo. Nije director's cut, ovo je bio director's cut, ovo bi bio uncut. Da, jer kompleksna priča kao što je Tycoon, ona obuhvata mnoštvo tih rukavaca, mnoštvo jeli subplotova, jeli narativnih linija koje se na kraju ukrštaju i onda je prirodno da morate biti svesni kao scenarista da rizikujete da nešto od toga završi ovaj van ekrana. Nije mi naravno žao zbog toga, to je prosto bilo pitanje, to je deo procesa i na kraju glavno je da je ono što se pojavilo na ekranu bilo dosledno sa unutrašnjom logikom i kako bih rekao prosto jedinstvena celina kako i trebalo da bude. Sad naravno sve kreće od scenarija, a pre scenarija tu je ideja koja je neophodan da bi bilo šta se kreiralo i nastalo. Pa kako si došao do te ideje? Mislim, inspiracija je svud oko nas, to nije ništa sporno, ali uhvatiti se u koštac sa tajkunima, pa i na ovaj način je onako malo zanimljivo bilo, jel, iskustvo, pretpostavljam. Jeste, apsolutno, mislim, prosto taj lik je, sve je krenulo od tog lika, zato sam malo čas i spomenuo ovaj Bijelu, ovaj, koji je tumač, naravno, ali bez obzira i on je u tom smislu autorski učestvovao kao glumac u celom procesu. On se dosta tu onako baš da, udubio, jel? Tako je, ali je zaista sve krenulo od njegovog lika. I nekako, znate, kad pratite savremenu, recimo, savremenu produkciju, vi prosto vidite taj jedan ozbiljan napredak napredak nije prava reč, ali jednu raznolikost u pristupima, sposobnost da se od junaka, od Dextera do Tonija Soprana, koji su na ivici, sa one strane dobra i zla, koji su prosto u nekom ljudskom smislu iščašeni, čak naopak, ili dijabolični. A koji su opet, prvo sam se setio Dextera i ovaj Tonija Soprana, kao nekakvih asocijacija. I kad vidite kako to može da ispadne, prosto vas kao stvaraoca zanima, ok, mi imamo takve likove. Jedan od takvih likova iz naše stvarnosti jeste Vladan Simonović. I u tom smislu je to bio pre svega kako ispričati priču o njemu, a da on sačuva to dijabolično, mračno, ajde ako hoćete, čak i bolesno u sebi, a da opet ga kao čoveka razumemo, da navijamo za njega i da na kraju kad jeli ovaj završi tamo gde mu je mesto, da nam bude malo i žao zbog toga. E sad, naravno, ovo je televizijska serija, nije život, trebalo izbalansirati, znači zabaviti gledaoce, a istovremeno pružiti neku supstancu tu. Pa kako je prilikom pisanja scenarija, onda ću pitati i Mišu, zapravo pitaću ga odmah, znači prilikom režiranja. Kako je uspelo to da se izbalansira? Da li je bilo teško? Kako si se izborio? Ne, ta stvar je zaista u tekunu, čini mi se, bila organska. Jer prosto je životna priča Vladana Simonovića je vezana za to što jeste naša stvarnost. Jeli, od bombardovanja, u stvari pre bombardovanja, od privatizacije, bombardovanja, petooktobarskih promjena, potonjih događaja. Prosto je nekako njegova životna priča obuhvata te neke toponime, jeli, neka ključna mesta našeg savremene propasti. I u tom smislu nije, jedno je proisticalo iz drugoga. Sad kad kažete tražiti zabavno u tome, zvuči neobično kao formulacija, ali razumemo da prosto i u tom mraku i iščašenosti postoji taj zabavni kvalitet, ali ta stvar je uzbudljiva prosto. Pa da, mislim, nekako ja kao neko ko to sad sve vizualizuje što je Đorđe napisao, ja sam gledao prvo da nekako tog Vladana Simonovića nekako učini prvo čovekom, dopadljivim likom, taj lik je morao da se svima nama svidi, da pokažem prvo neke njegove slabosti ili dobre osobine, da bi ga vremenom dozvoljavao mu da on ulazi u onu drugu svoju stranu i da nam pokazuje drugu stranu. A to realno nije mnogo teško, naročito kad živite u ovim uslovima u kojima živite i kad gledate sve ove ljude koji nas okružuju. Ja sam puno pitanja imao
ko je taj lik, ko je Vladan Simonović od ovih tajkuna koje znamo. Vladan Simonović je svako od njih i niko od njih. Mislim, nekako mi smo pokušali da pronađemo nešto što je i Đorđe dok je to pisao i ja dok sam to režirao, nešto što je zajedničko, da napravimo jedan lik, dosta smo pričali s Bijelom, da napravimo jedan lik koji je pre svega uverljiv, kome ćete da verujete sve, bilo da je dobro ili zlo. I onda, kad smo uspostavili taj neki novi lik, tog nekog novog našeg tajkuna, dosta je bilo lako, što kažeš, organski nekako je sve izlazilo iz njega, iz njegove pojavnosti, iz njegovog načina kako govori, iz njegovog načina kako rešava probleme. Tako da, nekako, lako je raditi tajkuna u Srbiji. Mislim, naravno, to sad izgleda u retrospektivi, pretpostavljam. Da, pa dobro, mislim... Sada si pitamo nešto. Da, pa ne bi, mislim, nekako kad se pronađe ta crta i kad vama bude jasno šta je taj vaš tajkun, onda mi se čini da je nekako put vrlo jasan i vidljiv. Iako sve to što je tajkun je vrlo prljavo, močvarno, strašno. Vi ako pogledate u seriji, ne postoji ni jedan dobar lik. Postoji jedan izuzev Lidije, pa zato sam sad cilja, niko drugi nije dobar, niko drugi nema čiste namere. A ona bude ubijena i to veoma svirepo. Upravo se zakočilo već nekoliko minuta na Lidiji. Tako da, eto, Lidija, evo, pomenuli smo Lidiju, eto, to je to. Miša, pitanje koje se tiče, ajde, prevashodno te vizualne kulture serije, a opet može Đorđe se nadoveže, da li je Tajkun onda formalno prva srpska serija urađena u tom Nordic Noir? Pošto dosta a s druge strane opet i dramaturški podseća po tom svom sporijem ritmu i čini se da je unutar tog negde da je naglasak na bogatim ljudima, odnosno ekonomski relaksiranoj klasi. Znači, to isto odgovara obrascu Nordic Noir koji opet odražava način života u nordijskim zemljama. Znači, da li ovo Nordic Noir je to odgovara kao definicija? Pa, ja bih više volio da je ovo neki Serbian Noir, moram da priznam, jer iako nekako, ja kad sam počinjao to da radim, nisam imao u glavi apsolutno ni jednu seriju. Nisam ni želeo da to podsjeća ni na jednu seriju. To što ja mislim da ovakvoj priči odgovara neki sporiji ritam, to je nešto, neko moje unutrašnje osjećanje i moj način na koji doživljavam pričanje priče. Pa samim tim, ako podsjeća na Nordic Noir, možda je to samo kompliment, jer kako se zove, mada to na početku stvarno nije bila namera. Bila mi je namera da nekako način pričanja priče, pošto Đorđe to ispriča na papiru, a ja pokušavam da vam prepričam kao što sad pričam vama, pronađem neki unutrašnji ritam te priče i da ostavim dovoljno prostora svakom od karaktera da, znate, u našim serijama stanja su vrlo malo prisutni. Naše serije se bave radnjom, idemo dalje, radnja, mora nešto se dešava. A ja mislim da su ova stanja koje smo mi onako samo zagrebali tu i tamo, u stvari dali neki svojevrsni stil, izgled našoj seriji. Tako da, ne znam, mislim da je to nekako došlo... Ja bih odgovorio iz nekog malo drugačijeg ugla. Meni je, recimo, sećam se prve epizode serije Ubice moga oca. Da li bi to mogli nazovemo Nordic Noir? A tamo je postao jedan upadljiv napor da se ta stvar napravi. Mene jako asociralo je li na most. Srećom je serija otišla u nekom drugom pravcu, je li ta sličnost je bila prividna. Mislim da i ovde sličnost prividna u smislu kad se bavite takvom temom, neizostavne su asocijacije, upotrebi se neku zanimljivu frazu, nešto da, relaksirana... Da, ekonomski relaksirana klasa, da. Mislim, to je malo ružno zvuči na srpskom. Ali mislim da je, da. Mislim da je Miša u pravu da je ovo Balkan Noir, nije zaista
Nordik u tom smislu. Nordik noir kao međufaza do srpskog noira. Apsolutno. Mislim, ja sam nedavno imao iskustvo, u stvari još uvijek gledam tu seriju, zanimljivo je, mogu da je preporučim, Oslobođen se zove, Oslobođen. I recimo tamo je priča koja ima neke koordinate dramske koje podsjećaju, na primjer, na tajkuna, u smislu pitanju je bogataš koji se vraća u neko rodno mesto, tamo ga svi mrze jer je pre 20 godina optužen za zločin koji nije počinio, šta ja znam, tada. Ali recimo zanimljivo je, meni je bilo zanimljivo gledam, pošto ta norveška serija je jako, kako bih rekao, skoro vesela kad je uporediš sa tajkunom. Tajkun je kao užasno, da, možda zato što žive u ekonomsko relaksiranim okolnostima, ali ono izgleda skoro kao nekakva fina dramica o ljudima, sve je nekako čovjek slika, sve je nekako fino. Kod nas je, znate, prosto je drugačija situacija, mislim, pa do toga da imamo bar po jedan leš na parnoj epizodi. Prilično je krvolačno, da. E sad, možda to poređenje sa tim Nordic Noirom u tom nekom vizuelnom smislu, ali serija je prilično tajkun ispolirana vizuelna serija, što često nije slučaj sa našim serijama, pa ni sa Ubicama mog oca, ne u toj meri svakako. Tako da mislim da je možda to poređenje zapravo na tom vizuelna, ta vizuelna neka komponenta. Ja se potpuno slažem, ali mislim da se radi o savremenom televizijskom proizvodu koji je prosto dovoljno ispoliran, dovoljno je napravljeno, dobrovoljno uloženo u njega i onda on dobija jedan izgled koji u tom smislu je sličan svuda na svetu. Prosto serija je očigledno. Taj standard si je postignut zapravo. Tako je. Dobro, ajde pomenemo Radana Popovića. Bez Radana to ne bi tako izgledalo. Direktora fotografije. Apsolutno, ja se potpuno slažem. Mislim, nekako svima nama koji smo radili, počevo Đorđa, Radana, mene i svih glumaca Firefly produkcije, nekako baš je svima stalo da ova serija nekako se u produkcionom smislu izdvoji, produkciono-vizuelnom smislu, ajde da tako kažem, jer to što ja možda i zamislim ne može da se desi ukoliko mene ne podrži nekoliko ljudi u smislu i nekoliko količina dinara koji moraju da stoje iza svakog tako nekog skupog kadra. Tako da mislim da je svima stalo radeći ovu seriju, posebno što je meni to bio prvenac, produkcijskoj kući je to bio prvenac, Firefly, dobro, Đorđe već uradio milion serija, ali nekako svakome je bilo stalo da da neki svoj pečat i da nekako mi kažemo, ovo je sad novi benchmark. Da li smo mi u tome uspjeli, to nije na meni da pričam, mada ja mislim da je to, znači ja sa sigurnošću mogu da tvrdim da je to jedna pristojno upakovana serija, naročito za naše prostore, i to kad kažem naše prostore, ne govorim samo o Srbiji, nego govorim o Balkanu, o ex-jugoslovenskom prostoru, svakako možemo da stanemo onako vrlo ponosno među prve dve, tri serije koje su tako nekako spakovane. A je bilo nekog ono, natezanja užeta u smislu direktora fotografije i tebe koji radiš, koji dolaziš iz sveta filma? Pa... Radan Popović je pre svega jedan veoma, veoma divan čovek i naša saradnja je nekako, ja nisam mogu da radim s mojim direktorom fotografije, s kojim radim već neko vreme, mada mi nije strano da radim sa različitim ljudima, jer mislim da to mešanje novih energija i upotreba novih energija daju jedan određeni novi kvalitet. Na preporuku produkcije pojavio se Radan Popović, koji je čovjek koji je nekako svoj zanat ispekao preko bare, živi u LA-u i koji je tamo radio apsolutno sve filmove Aleksandra Payna kao snimatelj, kameraman, direktor fotografije druge ekipe. I nekako pa to je usud koji nas prati, da ne vidim razlog zašto on ne bi bio prva ekipa, ali sad nije moje da to elaboriram. U svakom slučaju on je jedan fantastičan profesionalac koji je meni bio neverovatna podrška. Od trenutka kad smo se upoznali, znate, kad s nekim radite, treba da radite 70 dana, ne znate se, prvo upoznavanje je dosta onako indikativno kako će ta saradnja da bude. Međutim, ja sam od početka osetio nekako, ja sam imao jasnu sliku šta bih ja želeo,
i nekako dao sam u dve, tri reference, Radin je rekao, važi, važi, nemoj da brineš, otišao je u Ameriku, pronašao je te neke filmove koje sam mu ja rekao kako bih ja to video, da, jer kad radite nešto ovako, prosto je mnogo jednostavnije, ja sam mu govorio, hoću toplu sliku, hoću da sve bude drugačije nego što je očekivano, da ne dajem narodu nešto što već gleda, da nekako sam želeo sve to da pomerim, a imao sam mogućnosti jer prosto, kako si ti rekao, ovo je neka ekonomski relaksirana klasa, pa samim tim taj prostor u kome se kreću estetski je mnogo, mogao da bude mnogo širi. I nisam želeo da upadnem u kliše da je naš tajku neko ko je došao brzo do para i nekako da se to vidi, nego prosto taj moj tajkun je malo sofisticirani, malo je nekako u toj svojoj pojavnosti, u tom svom materijalnom drugačiji od nečega što bi bilo očekivano na ovim prostorima. I nekako ta saradnja sa Radanom je iz dana u dana bila sve kvalitetnija, bolja, nekako postavili smo sami sebi pravila i držali smo se tih pravila i kad postavite tako neka pravila, to postane, odjedanputa se stil sam po sebi nameće i pojavljuje. I nekako, dok vi ne odstupate od tih pravila, naravno, divno je kad prekršite sopstveno pravilo, osjećate se nekako kao da ste uspeli u životu, ali mislim da je to nešto što je onako, i na kraju mi smo postali baš dobri prijatelji, divan je taj feedback gde direktor fotografije kaže sve šta misli odma, bez ustručavanja, pa makar se i on i ne slagao sa mnom, i nekako u tom nekom zajedničkom osluškivanju mi smo pronašli vizualni identitet koji je to što ste gledali u Tajkunu. Hoćemo se vratiti onda na ovaj naziv ovog ciklusa 12 gnevnih filmova. Jel možemo da pričamo o gnevu kao jednom od motiva ili važnih stanja u Tajkunu? Ne samo što se zove Dan Simonović. Jel ima gneva tu? Đorđe? Pa nisam siguran, pravo, da, to zvuči da ne može da ne bude, jel? Ali sad kad razmišljam, ako gnev negde postoji, onda je to kod onog brata u zatvoru, Ksenijinog brata. Mislim da je on nekako predstavnik tih žrtava životnih, ekonomskih, političkih okolnosti koji je završio u grčkom zatvoru jer je premlatio do smrti jednog američkog turistu i on je tačka koja doduše vezuje celu priču. On je nekako središte Ksenijine životne priče, a onda to direktno utiče na Tajkunovu priču. Tako da mislim da bi on bio recimo to neko mesto. Mislim da ovi drugi junaci su vođeni svojim ciljevima, svojim motivima u kojima nema gneva, ali ta središnja tačka, on se tačno pojavljuje, čini mi se, ako se ne varam, nekde četvrta epizoda ili da? Četvrta i peta, tačno na sredini serije, on je u stvari centralno mesto. On pokazuje kako je ceo taj proces vezan za tajkuna na kraju doveo do toga da jedan klinac, čiji je otac poginuo tokom bombardovanja, ima potrebu da napadne i do smrti prebije nekog tipa koga je prvi put video u životu. Da, kao i u životu sve je povezano zapravo. Je jedan čin, neki drugi povlači koji će se možda desiti za 10 godina, 20, ali će se desiti. 5 epizoda. Dobro, 10 epizoda pa može da se podeli. Mada ima dosta tu materijala, mislim, za priču. Dosta je likova, onako razgranato, dosta je ubijano likova bilo, ali i preostalo. Da? Ta priča o zlostavljanju u porodici je onako suptilno negde, ali je vrlo tu isto bitna i recimo sve prisutna, na primer. Da, jeste, to je malo je ceo taj jedan deo Tajkuna se bavi u stvari očinstvom, jeli, problemom očinstva i tih nesrećnih, nesređenih, nerešenih pozoričnih odnosa. Od toga da je ubica da par braća Bakić potiču iz jedne porodice koja je, jeli, žestoko nenormalna, pa do toga da mnogi drugi likovi, Ksenija je je izgubila oca, jeli, glavni junak pak ima nerešen problem sa ocem koji je nekako proistekao iz drugog sistema i on ne može sina nikako da razume. Znači, stalno smo se vraćali na taj odnos oca i naslednika. Mišo,
pošto ti si pomenuo već da u ovom trenutku, u slučaju Tajkuna, promenio si direktora fotografije silom okolnosti, Damjan Radovanović, pretpostavljam da, da njega si mislio. Kako se Tajkun sad sa tvoje tačke gledišta je dao je uspeo da se nadoveže na, na Šavove i na Ustaničku ulicu, gde je ta neka relacija u nekom idejnom smislu ponajpre, je li ima neke veze i da li je ovaj, ovo što gledamo kao neku dramu Simonovićevu, da li je to neka, isto neka variacija na identitetsku dramu koju srećemo u Ustaničkoj ulici kod mladog tužioca ili kasnije kod glavnog lika u Šavove? Ja mislim da ja ne mogu prosto, ja kao osoba ne mogu da pobegnem od sebe i od nekih tema koje me interesuju i koje ja svesno ili nesvesno uvlačim u svaki svoj projekat, pa i ovaj. Nekako ta porodična drama, ja kad su me pitali šta je Tajkun, ja sam rekao porodična drama, nekako nisam to doživljavao kao, a ona je u stvari thriller sa elementima porodične drame, ako ćemo da budemo vrlo precizni. I nekako taj akcenat koji smo mi stavljali na te odnose očeva i sinova i uopšte te porodične odnose, mislim da je to kao i u svakom, ne znam, kao i u Kumu, gde vi u stvari pratite ono, genezu jedne porodice kroz sve glave te porodice. I nekako mi se činilo da ti njihovi porodični odnosi nekako utiču na njih i da zbog toga se oni ponašaju tako kako se ponašaju, zbog toga i donose takve odluke, takve odluke. I nekako mi se činilo da ovo pitanje gneva, mislim, ja moram priznati da ja taj gnev, on kod mene datira u svakom projektu i to je neki moj lični bunt. Sad, nevezano je što je ovo Đorđe pisao, ja nekako doživljavam da je i ovo jedna vrsta onako jednog besnog prikaza stanja u društvu u kome živimo. I nekako kao neki šamar svima u lice, kao evo, u takvoj zemlji živite, takvo je okruženje, takvi su ti ljudi. I nekako to proizilazi iz nekog mog osjećanja i mog bića. Pa sad to ga imaju Šavovima i to s tim što su Šavovi takođe slika ovog istog društva, samo nekako malo intimnije napravljeno. Ovo je nekako veća slika, veće platno koje smo slikali. Šavovi su jedna mala intimna priča, neka minijatura, ali mislim da postoji neka zajednička crta između svega toga, ta, i čak i Ustaničke ulice, koja ima uvek porodicu i članove sad nekih porodica koje pokušavaju da žive u ovom i ovakvom svetu i u sredini koja ih okružuje i da prosto nekako uticaj tih velikih dešavanja oko njih u stvari prave njihovu fizionomiju. Čini mi se da je to nekako meni konstanta i ja svesno ili nesvesno, evo sad kad si pomenuo sva tri filma, ja sam rekao pa Bože, tačno. Nema prosto ja čini mi se da ne mogu da pobegnem od te jedne velike teme koja me sad, pa sad se na ovaj način ovde ovako obrađuje, na neki drugi način u nekom drugom projektu, ali mislim da nekako mi bismo bili nekako bez identiteta ako se ne bi vrlo jasno obračunavali sa svakodnevnicom koja nas okružuje, koja uopšte nije lepa. Evo, s tim u vezi, Đorđe, Tajkun je malo specifičan, imajući u vidu da u tom udarnom terminu smo gledali na nivou igrane serije, možda prvi, drugi put, u ozbiljnom tonu, priču o tom društvenom darvinizmu, znači, a da nije pavićevski intonirana, gde zapravo taj društveni darvinizam predstavlja neko pogonsko gorivo za komediju, narav ili mentaliteta lokalnih. Je li tebi to odgovara kao čitanje? Pa nemam, da, stvarno ne znam, sad odlično je pitanje, a nisam zaista nikad razmišljao o tome na taj način. Ja nekako uvek počinjem pre svega iz priče, a onda priča zahteva određene okolnosti, određene junake, karaktere i tako dalje. Tako da nije mi palo na pamet, ali apsolutno je tačno, da. Radi se o slici jednog zaista borbe za život, na život ili smrt,
između različitih jeli, ovaj, strana. Tako da, zanimljiv mi je uvod potpuno nov za mene. Tako da, ne, mislim, zanimljivo je, kad smo već pričali o gnevu, znači ovdje se postavlja pitanje da li bi neko kao što je Simonović imao pravo na gnev. Da li bi on imao pravo na lični gnev pošto, zbog situacije u kojoj se nalazi i onoga što ga je doveo na pozicije. Znači, da li tajkuni u etičkom smislu imaju pravo da budu besni? Da, ja verujem da da. Konačno, svakako su ta najsnažnije epizode, po mom ličnom sad utisku, ne moram da budem u pravu, ona deveta u kojoj junak koji je pokušavao sve vreme nekako da kontroliše sobstveno ponašanje, sobstveni izgled, sobstvene reakcije, odjednom gubi kontrolu i podivlja, jel, i praktično pokuša... Postaje čovjek negdje, da? Postaje čovjek, jeste. Tako da mislim da ima apsolutno pravo, ta stvar je, mislim, može da bude moralno dubiozna, jel, ili problematična, ali kako da ne, on je kao čovjek koji je izdan sa svih strana, apsolutno doveden u situaciju da je, da jeste gnevan. I ne bih u tom smislu to ovaj, zvuči opravdano, ali malo i moralizatorski ukinuti mu pravo na gnev. Svakako bi da smo mu ukinuli i izgubili bi najbolju epizodu. Serija je prikazivana u vrlo jednom specifičnom trenutku, to niko nije očekivao, naravno da će se desiti ovo što se desilo, ili bar mi nismo, ne znam, možda neko jeste. U svakom slučaju, praktično kompletno emitovanje serije bilo poklopilo se negde sa zapravo jeli, vanrednim stanjem i tako dalje. Svi znamo kako je to prošlo i kako prolazi još uvek. Da li je to možda pomoglo seriji? Šta mislite? Mislim, malo je prikovalo ljude pred TV ekrane s jedne strane, znači kad pričamo o gledanosti, ali... Neću vidjeti da je ponedeljak, znači sad pričamo o premijernom emitovanju na RTS-u, znači ponedeljak jeste neobičan izbor. Da, jeste neobičan izbor, jako to je, ja se sećam igrom slučaja sam vezan za ponedeljak, s obzirom da je sva Ravnica, odnosno Jagodići su također krenuli u ponedeljak na privatnoj televiziji i to se pokazalo kao izvanredan termin, u stvari za dramski program. Sa Tekunom se to također potvrdilo, moram da dodam, posle nekoliko neuspelih pokušaja, jeli sa vrlo također produkcionim i ambicioznim serijama koje nisu prosto mogle da publiku zainteresuju, Tekun je to uspeo na sreću našu. Mislim da je korona tu sad prosto jedna za sve nas užasna okolnost koja ne bih rekao da je nešto ključno ni uticalo, ni pozitivno, ni negativno. Mislim da je izbor televizijskog programa toliko velik da je to u stvari, kako bih rekao, nekako važniji problem. Kako se nametnuti u jednom izboru koji je iznenada postao ogroman. Sad naravno nije, pošto smo već ušli u leto i stvari izgleda drugačije, ali Onomad je prosto bilo sa svih strana, smo imali prosto i domaće proizvode, da ne pričam o stranim. Kaži mi, kada si pisao ovih prvi 10 epizoda, da li si ti to koncipirao kao jednu zaokruženu priču ili si već negdje razmišljao o nastavku? Pošto imamo evo, prethodnih par nedelja, krenule su već neke priče eventualno u drugoj sezoni i tako dalje. Čini mi se da ljude dosta zaintrigiralo ovo sve što se događalo. Imali smo čak to, ja ne pamtim kada je bilo, evo Zoran će me možda ispraviti ili neko od vas, znači da u dnevnim novinama imate prognoze šta će se desiti u sledećoj epizodi. Da, to je bilo super zabavno, iako mi se nisu dopadali predloženi pravci. Da bilo je Onanica dobra i bilo Ogrlić u ratu do uništenja i tako da. Tajkun je zaista zamišljen kao celina jer je on pisan unazad. Znači svaka epizoda počevši, sad, da se do kraja razumemo, nije baš kao Margaret Mitchell, ali one Prohvilo s vihorom, ovaj sad prokazani film je, prokazana knjiga je napisana bukvalno unazad, ali od posljednjeg poglavlja ka prvom, ali što se tiče Tajkuna i generalno mog odnosa prema toj vrsti priče, pišeš od kraja epizode. Znači zaista je prva scena, kad je priča formirana, prva scena je bila scena njegovog umiranja jeli, na tom asfaltu. I onda se odatle svaka epizoda praktično počinje sa završnim činom, to je kao neki kraj poglavlja. U tom smislu Tajkun jeste zaokružena apsolutno priča, ali je postojala želja, namera, a i produkciono, jeli, ambicija, da ispričamo sledeću priču koja će također biti zaokružena, ali će biti sledeća priča iz tog, jeli, iz tog sveta koji je sad Tajkun otvorio. Tako da običao sam da neću da pričam o detaljima. Producent je izašao je, možda bi trebalo da iskoristim priliku, ali neću. Ove neću ipak pošto se snima. Ali da, ideja je u suštini da posle neke elipse koja bi trajala recimo godinu dana
vidimo kao recimo jednu kompletno novu priču, ali koja bi naravno bila iz ovog sveta koji je sad postavljen, uobličen, formulisan u prvoj sezoni. Mi smo već pričali privatno o tome, ali nema razloga da i sada to ne pomenemo. Čak, mislim, ja sam to negde i napisao, nisam jedini koji je to primetio, da Tajkun zapravo može da se posmatra kao film od 7,5 sati. Ima materijala za to. Znači, moram Đorđa da pohvalim i celokupni tim, naravno. Postoji ta dramaturgija serije, da se završi na uzbudljivom trenutku. Da, naše serije obično ne postoji to u njima. Jednostavno, samo se prekine radnja i gledam. Da, to je apsolutno, vodili smo računa, zaista je pitanje, nije samo do scenariste. Znači, scenarista to može da uredi. Pa ako da. Nema podršku od reditelja i produkcije, prosto će se to raditi sekirom, pa će se završiti negde. To je, nažalost, i to je užasno iritantna stvar, jer to pokazuje koliko su u suštini ne vodi računa o generalnom izgledu celog proizvoda. Ovde se jako pazilo na to. Da, apsolutno. Jeste, mi smo baš vodili računa o tome da svaka epizoda ima kraj na pravom mestu. Taj kraj je obično onakav kakav je Đorđe napisao, znači to nikako nismo dirali ta poglavlja, kako ih je Đorđe nazvao. Tako da, ja mislim da je to što to izgleda kao jedan dugačak film od 7,5 sati, nekako, ja iskreno da vam kažem, ja ni ne znam drugačije da pričam priču. Da li je to serija ili film, to je pričanje priče. Nekako, pa samim tim, ovo je jedna dugačka priča od 7,5 sati, gde mi se čini da smo sve te rukavce koje je Đorđe postavio i sve te dramaturške krugove zatvorili. I čini mi se da je to jedan od razloga zašto je ta serija uspešna. Zato što nismo izneverili očekivanja publike. U smislu da nismo ostavili, sad, znate kako publika komentara, baš je to moralo da se desi i vidi baš ovo, ma nije valjda. Nekako sve je vrlo organski, sve je utemeljeno, sve ima motivaciju koja je preko potrebna da biste vi dogledate tu seriju nekako ispravno tumačili i nekako se vezali za likove. Jer ti likovi su stvarni ljudi, nekako smo ih napravili da budu, to su oni koje možda ne viđemo svaki dan, ali koji su tu oko nas. Sreća. Miša, pričali smo o zadovoljstvu, mislim, vašem pojedinačnom krajnjim proizvodom, ali da li ste vas dvojice, pošto ste tu, stekli utisak da je publika u smislu civilne publike, znači ne pričamo o kolegama i o kritici, može biti ovako i onako, da li je publika uspela da prepozna taj vaš napor da se pravi serija potpuno filmski? I da, mislim, ta gledanost nije proizilazila iz činjenice da je to domaći proizvod, da su poznata glumačka lica i da je termin koji je zgodan, pa su još i okolnosti gledalačke se poklopile. Da li ste došlo do vas u smislu neka civilna reakcija? Mislim, meni je prvi put u životu da imam projekat koji je ovoliko marketinški ispraćen, iskreno, pošto šavove su pratili neke novine i to je to. Ovo je projekat koji je bio ispraćen sa foršpanima za svaku epizodu, sa tizerima za svaku epizodu, sa fotkama na Instagramu i na društvenim mrežama gde su ljudi ostavljali svoje komentare. Ono što je divno, što mi sad po prvi put možemo da dobijemo komentare od ljudi, po prvi put, meni prvi put, od ljudi koje ne poznajemo, koji su sakriveni iza nekih nicknameova ili pravih imena i koje ostavljaju sve ono šta misle i šta žele da kažu o seriji. Tako da, ti komentari su bili, 95% su bili pozitivni i lepo je pročitati komentare od nekoga koga ne poznajete, koji željno iščekuje. Meni je najveća satisfakcija bila, ja kad sam bio mali, strašno sam voleo da gledam Pozorište u kući. Jer to je bio moment kad se cela porodica okupi i svi mi to gledamo. I to je bio trenutak kad smo svi tu na okupu i svi komentarišemo to što se dešava u seriji.
mnogo komentara i to je meni bila velika satisfakcija, mnogo je bilo takvih komentara. Znači, cele porodice su se skupljale i to je trenutak koji za ovaj trenutak u kome živimo i za ovo vreme u kome živimo, to okupljanje porodice je nešto što je, čini mi se, davno zaboravljena institucija. Ne kažem da je nestala, ali je nekako sve ređe i ređe imamo sve članove koji gledaju naročito neki program zajedno. Čini mi se da smo mi tu pomirili nekako generacije i svaka generacija mogla da nađe deo priče koji im je bio interesantan. A i to je ono što je meni najviše fasciniralo, odnosno da taj feedback o kome ja nisam ništa znao, jer znate, vi dobijete feedback od 10 prijatelja i kolega koji neki kažu ovako, neki kažu onako, ali sve se završi na tome. Ovo je bila jedna masa tih poruka, mailova, statusa o tajkunu i onda vi odjedan puta vidite da to prati veliki broj ljudi. Posle toga sam ja, a meni je još fascinantnije bilo kad su mi iz produkcije pokazali grafikone koji pokazuju u kom minutu koja scena je privukla pažnju ili je otišlo 50 gledalaca iz koje scene. Bilo neko iznenađenje potom? Nije bilo iznenađenje. Mi smo posle TV Dnevnika ponedeljkom bili najgledaniji program na svim. Ja sad neću da vam govorim brojeve, jer stvarno ih ne znam i ne znam te, ja uopšte ne znam šta to znači. Ali ako je TV Dnevnik bio neka brojka 33, mi smo bili brojka 28 i 29 u zavisnosti od epizode do epizode. Svi ostali programi su imali brojke koje su 12, 13, 14. Tako da, nekako, što se toga tiče, mislim da je tajkun nekako dobro pozicioniran, aj sad da kažem, proizvod koji se dopao velikom i nekom širokom spektru ljudi, a opet nije neka pučka zabava koja je prizemna i koja mislim da je važno da se skine ta stigma sa tog izraza proizvod, pošto televizija jeste proizvod i mislim da u ovom trenutku ta srpska i serijska proizvodnja stiže do tačke gde može da se priča o proizvodu koji čak ima i to malo univerzalnosti u sebi u smislu da će možda biti plasirano negde van ovog govornog i kulturološkog područja. Đorđe, ti htela nešto kažeš na ovu temu? Samo sam se apsolutno složio za tu stvar oko proizvoda, jer malo što sam rekao, ovo je upeglan proizvod, to je bitno nekako kad ipak tome prilazite ne kao u umetničkom delu, nego kao i proizvodu, siguran sam da će to dovesti do boljeg izgleda cele stvari. Hoćemo da pomenemo još i glumce, pošto malo ja ti, ako se pomerimo dalje od glavnog lika, prilično je bila sveža podela. Kako je to terao tu saglasanje? Kako je tekao proces castinga, znači? Evo ovako, Bjela je bio čovjek koji je nekako došao pre mene u projekat. On je bio pored Đorđa koji je napisao scenario i produkcije koja je to sve sad uvezala. Neko pošto je pisano za njega, on je postojao tu, tako da oko glavnog lika nismo imali nikakav neki problem da ga pronađemo. I mislim da je, ne znam u ovom trenutku, glumca koji bi bolje fitovao, da tako kažem, tom modelu tajkuna. Za ostale glumce ja uvek imam jedan neki svoj proces gde stavim 5-6 slika nekih opcija glumaca i tako iz dana u dan kako počinjem da radim na scenariju, kako dolazim u kancelariju, ja svaki dan skinem po jednu sliku. Tako da nekako taj proces kod mene izgleda tako. I onda nekako dođem na možda dve opcije, pa pozovem te ljude na razgovor, dam im da nešto pročitaju, ali ne da mi glume, prosto mene to ne zanima. Nekako čini mi se da sama činjenica da sam ja već izabrao njih govori o tome da ja verujem u njihove glumačke sposobnosti. I onda pokušavam da pronađem nešto što taj moj lik poseduje. I tu se nekako krećem, ja to nekako napipavam, to je neki
proces koji je dosta intuitivan. Mnogo više se oslanjam na neko svoje lično osjećanje i možda na taj fizikus, nego na to kakav je ko glumac. I nekako mi se čini da pokušavam da uskladim sve te energije. Znate, ovo je ansambl od 52 glumca. I nekako treba da ih uskladite tako da oni svi sviraju tu istu melodiju, da niko ne odskače. I tu gledam da napravim neki, ali ja to, prosto taj proces ne mogu ni da vam objasnim. On je dosta intuitivan, dosta je ličan, dosta je, tako je, uđem u kancelariju, pogledam i kažem, ne, ovaj ne može ovo da glumi. Iako ne znam, sad kad bi elaborirao taj trenutak, ne bi znao da ga opišem. Tako da, cast je tako rađen, svi ostali likovi su tako rađeni i svaki dan, pošto je veliki cast, ja sam svaki dan imao, čak sam neke likove castovao kad smo već počeli snimanje, odnosno stajali su neki likovi i onda ja nisam nikako mogao da vidim šta i kako i naravno negde imate nemogućnost da radite s nekom osobom koju biste želeli jer prosto ili ta osoba je u tom trenutku sprečena, bilo je takvih ljudi koji su želeli jako da rade tekuna, ali nisu mogli, a onda postoji druga okolnost, a to je ona finansijska gde se neko nije dogovorio za novac, pa onda opet ste i tu uskraćeni, ali čini mi se da je 90% to prva podela koju sam ja želeo, 90% casting. Đorđe, ti se nisi bavio i nisi uticao na casting? Ili ne, nisam, da. Zaista, ja sam imao moje predloge, jedan je do duše u svojem, taj je najvažniji vezan za izbor Dragana Bjeloglića. Imao sam casting koji je meni bio super, ali sam potpuno se složio s Mišom. Malo čas si rekao da je ova serija bila u kojoj je ekipa poznatih srpskih glumaca, to baš ne uklapa se sasvim. U suštini je ovo podela koja nije, kako bih rekao, nije na prvu loptu. Ona nisu baš glumci koje bi, moj izbor je možda bio više produkcijski, ja sam izabrao zaista to što si rekao, najpoznatije srpske glumce i podelio ih. Miša je ipak hteo da tu stvar malo pomeri i ja sam time apsolutno zadovoljen. Miša, još samo jedno pitanje kratko u vezi sa tim. Da li sada kada je Tajkun gotov u smislu prikazan to, a tiče se glumaca, da li imate nekog žala što neki glumci nisu ipak dobili više prostora u toj konačnoj varijanti, jer naprimer Gordanu Gađić smo prilično malo videli, Janko Volorić Popović, Jelena Đokić, to su... Pa, prosto, ja mogu uvijek da kažem da mi je žao, ali to je taj tekst, to je taj scenario, to je prostor koji njima da, uz neka skraćenja. Evo, ja ću odmah da vam kažem, ja sam skoro skratio celu epizodu. Mislim, u broju scena je to skoro cela epizoda. Od onoga što je Đorđe napisao, negde skoro 40-ak strana sam skratio. Nešto sam skratio iz razloga koji su, meni se činili da su neki putanje bile bolje, a nešto sam skratio iz prosto produkcijnih razloga, jer prosto vi imate zadato vreme za koje morate da stignete, da snimite seriju i zadati tajming od, u ovom našem slučaju, 6,7 dana po epizodi. Znači, svaka epizoda se snimala 6,7 dana, što je strašno, strašno malo vremena. Ako to uporedimo sa, recimo, 11 dana kako se snima epizoda na HBO-u ili na Netflixu ili neke druge epizode koje su produkciono još bogatije, gde se epizoda snima 15 pa i mesec dana. Ali sad se ne poredim, nego prosto kažem da mi istu minutažu isporučimo i u dosta dobrom kvalitetu za to vreme koje je duplo manje nego što neko tamo u svetu radi. Tako da, to su bila neka skraćenja, neka nužna, neka moja željena, i nekako, nadam se da, mislim, znam da nismo, ne osjećam da smo mnogo pogrešili, iako znam da je bilo nekih scena koje su fantastične i koje su snimljene, ali koje su posle iz nekih razloga koji su ili ritam, ili dužina, ili nešto ispadale u montaži. Tako da, nekako, čini mi se da taj, žao mi je što nekim likovima nismo dali više prostora, ali prosto to u ovom vremenskom okviru nije bilo moguće.
Posetioce bih pitao da li nešto želite da, da kažete ili pitate. Dobro. Pre nego što se rastanemo, hvala vam što ste došli svima. Šta su planovi za budućnost? Ako smete da otkrivate koliko smete, znači šta je sledeće u vašim karijerama? Je li je već nešto zacementirano? Nije. Đorđe sigurno piše punom parom, to ne sumnjam. Ja se nadam u ovoj seriji Zabran, to je relativno skoro bi trebalo da se realizuje, a svakako se nadam da ćemo u nekom normalnom roku dobiti i nastavak Tajkuna. Ja trenutno ništa ne radim. I to je lepo. To je lepo čuti. Ništa, eto, opraštamo se za večeras, s tim da evo, da kažem još sledeća tribina, četvrta po redu, i njome ćemo doći do te letnje pauze, zakazana je za 19 časova u petak 3. jula. I idemo malo u rikvarc i bavit ćemo se sa gnevom kao nekim zajedničkim sadržateljima u slučaju dva srpska novija filma. U pitanju su filmovi Reši Kosti Đorđevića i AS25 Milene Krujić. I u ovom trenutku imamo potvrdu njih šestoro iz tog vrha autorske ekipe da će se pojaviti ovde da razgovaraju sa nama. Hvala. Hvala svima.